Poštovani gledaci, dobroveče. U večerašnjoj emisiji U susret bavimo se pitanjem kojim to putem Srbija ide u narednom periodu, tačnije čemu ide u susret. Ovo je možda ovako malo široko, ali u svakom slučaju osnovno pitanje koje večeras postavljamo, da li je republička vlada u najozbiljnijoj krizi od trenutka od kada je formirana, da li je ovo nešto što se trenutno dešava, nešto što će se prevazići, da li se zapravo nesporazumi mogu prevazići, koji je to put kojim Srbija ide. Neke su od tema, naravno, s obzirom na gosta kojeg večeras imamo u studiju, bavit ćemo se još nekim značajnijim temama, mada je možda ovo za nekog najznačajnija. Eto, to je to o čemu ćemo pričati sa gospodinom Aleksandrom Popovićem, republičkim ministrom za rudarstvo i energetiku. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Vi jeste resorni ministar nečega što apsolutno nema veze, što će biti primarna tema naše emisije, zato sam rekla možda je to nekom najvažnije, ali ima možda i važnijih stvari. U svakom slučaju krenut ćemo od ovoga što je zaista aktuelno. Ministar ste u aktuelnoj vladi. Ovo što se trenutno dešava, ako se zanemari suština zbog kojeg je došlo do problema, ja ću postaviti banalno pitanje. Šta je starije, kokoška ili jaje? Odnosno, da li treba prvo održati sednicu vlade na kojoj će se pričati ono zbog čega je došlo do sukoba, odnosno o sporazumu, političkom sporazumu sa Evropom, ili se treba održati prvo skupština? Znamo stavove, ali ajde da počnemo od vas. Vi nam lepo objasnite šta je starije. Mislim da su stvari sasvim jasne i sa stanovišta elementarne logike i sa stanovišta političke teorije. Građani biraju skupštinu, biraju poslanike u skupštini, vi ja biramo poslanike u skupštini, naši gledalci biraju poslanike u skupštini. Skupština nakon toga bira vladu, bira i neke druge organe. Vlada za svoj rad snosi odgovornost prema predstavnicima građana u skupštini. Dakle, svakako je skupština ta koja treba da kontroliše vladu, a ne vlada ta koja treba da kontroliše skupštinu. Svakako je oko krupnih državnih i nacionalnih pitanja skupština ta koja treba da zauzme stav. Jer u skupštini sede predstavnici naroda, jer skupština odgovara građanima, a vlada odgovara skupštini. Mislim da su stvari tu kristalno i savršeno jasne. Ona vremena kada su vlade ili izvršna veća, kada su partijski plenumi davali naloge predstavnicima građana, ja mislim da su davno prošli. Prema tome, svakako da o jednom krupnom pitanju, a to nije samo pitanje potpisivanja ovog političkog sporazuma sa Evropskom unijom, već pre svega pitanje ugrožavanja teritorijalnog suvereniteta i integriteta Srbije, slanjem misije Evropske unije na Kosovo i Metohiju, da je to pitanje prvog reda koji moraju da se bave predstavnici građana u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Skupština je o tom pitanju već zauzela svoj stav. Dakle, imali smo rezoluciju, to je bio 26. ili 27. decembar 2007. prošle. Dakle, godine, imam tu rezoluciju ovde. Sasvim jasno je rečeno, Narodna skupština Republike Srbije utvrđuje da bi uspostavljanje predložene misije Evropske unije za sprovođenje odbačenog Ahtisarijevog plana predstavljalo akt ugrožavanja suvereniteta, teritorijalnog integriteta i ustavnog poretka Republike Srbije. Narodna skupština je također rekla da Narodna skupština Republike Srbije nalaže vladi Republike Srbije. Dakle, skupština nalaže vladi šta da radi. Da međunarodni sporazumi koje Republika Srbija zaključuje, uključujući i sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, moraju biti u funkciji očuvanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta zemlje. Dakle, sasvim jasno da u situaciji kada mi imamo dva bitna događaja, jedan je bitan događaj da je Evropska unija u ponedeljak praktično donela odluku o slanju misije, ostali su sad ti tehnički aspekti koji moraju da se raščlane. To slanje je protivpravno, to slanje je kršenje rezolucije 1244, to slanje je kršenje osnivačke povelje Ujedinjenih nacija. Dakle, kada imamo nešto što je Skupština ogromnom većinom glasova već ocenila kao pretnju teritorijalnom integritetu i suverenitetu, da Skupština o novonastalom
okolnostima treba da se izjasni. Dobro, sve to nije sporno. Međutim, ukoliko drugi deo vladajuće koalicije toliko insistira i da je u suštini praksa do sada bila da o svim važnim pitanjima, znači i kada je donošena rezolucija i kada je bilo koji akt važan za državu u pitanju, vlada se o njemu prethodno izjašnjavala, davala ga Skupštini na usvajanje i to je onda postajalo puno važno. Da, ali ne neophodno. Dakle, vlada o nekom pitanju koje Skupština razmatra može da se izjasni, ali ne mora. Skupština, činom neizjašnjavanja vlade, ni na jedan jedini način nije sprečena da se o nekom pitanju izjasni. Bilo je, naravno, neuporedivo manje značajnih pitanja, ovo je pitanje svih pitanja, ovo je pitanje očuvanja zemlje. Ali bilo je slučajeva da se vlada izjasni oko neke, opet ponavljam, manje važnih pitanja kasnije ili se ne izjasni uopšte, a da glasanje u Skupštini prođe. Poslovnik o radu Skupštine, mislim da se radi o članu 160, jasno kaže da Skupština, Narodna skupština Republike Srbije, može da se izjasni o pitanju, iako nema pribavljeno mišljenje Vlade Republike Srbije. Ono što je činjenica je da su u vladi oko ovog pitanja, da postoje različita mišljenja, pošto u studiju nema predstavnike druge strane, ja sad ne bih polemisao sa tim drugim i drugačijim mišljenjem, i da u ovoj konkretnoj situaciji Skupština je ta koja treba, predstavnici građana su ti koji ovome trebaju da se izjasne. Dobro, s obzirom da nema predstavnika koji su apsolutno, 17 ministara je zatražilo da se prvo sastane vlada pa Skupština, mi smo pripremili jedan prilog, moja koleginica Mihajla Šljukić je, da podsjetimo šta se to dešavalo svih ovih prethodnih dana i zašto 17 ministara iz Demokratske stranke i G17 plus insistira upravo na obrnutom procesu, što u suštini možda negde nije najvažnije nego da vidimo kakve će to posledice dobiti. Pogledat ćemo prilog pa ćemo nastaviti. Da je situacija u vladajućoj koaliciji više nego kritična, pokazalo se naročito posle predsjedničkih izbora, od kada članovi vlade nisu razgovarali ni jednom licem u lice. Povod za raskol u vladi bio je prelazni politički sporazum koji je Evropska unija ponudila Srbiji da potpiše 7. februara. Koalicija okupljena oko stranke premijera Vojislava Koštunice ovakav čin Evropske unije shvatila je kao ucenu i ocenila da bi potpisivanjem političkog sporazuma posle odluke Unije da na Kosovo pošalje misiju, Srbija prva priznala nezavisno Kosovo. Predstavnici DSS-a i Nove Srbije traže hitnu sednicu Skupštine koja bi se o tom izjasnila, dok je DS i G17 plus smatrao da je redosled poteza obrnut i da o svemu prvo treba da se izjasni vlada. Neslaganje dve vodeće stranke u vladajućoj koaliciji oko toga šta je starije, vlada ili Skupština, izazvalo je pravi rat pismima, zahtevima, saopštenjima i izjavama. Sednica će biti zakazana kada vlada da svoj stav o ovom dokumentu. Ovaj politički sporazum koji ne mora da prođe ratifikaciju, sporazum o stabilizaciji i pridruživanju bi trebao da prođe ratifikaciju u parlamentu. S obzirom da ovaj sporazum definiše političke, ekonomske i druge odnose sa Evropskom unijom u budućnosti, ukoliko vlada donese odluku da ovaj sporazum treba da bude potpisan i ukoliko on bude potpisan, on će važiti i naša zemlja će ići u pravcu evropskih integracija. Nezadovoljan Dulićevom odlukom, premijer Koštunica otkazuje redovnu sednicu vlade zakazanu za 7. februar, poručivši saopštenjem da će sednicu zakazati tek pošto Skupština održi sednicu. Posle zahteva potpredsednika vlade i 16 ministara iz DS-a, G17 plus i Sandžačke demokratske partije i predsednik Srbije Boris Tadić zatražio je od premijera da zakaže sednicu vlade. Ne može rad vlade da zavisi od bilo čije volje, niti Skupština može da zameni vladu Srbije. Svako ima svoje ustavom i zakonom definisane obaveze i nadležnosti. Skupština Srbije o svim važnim državnim pitanjima može i treba da raspravlja i donosi odluke uz obavezno prethodno dostavljeno mišljenje vlade Srbije, istako je Tadić u saopštenju. Na saopštenje iz predsedništva premijer je ponovo odgovorio saopštenjem u kom ističe da je ustavna obaveza predsednika parlamenta da zakaže sednicu Skupštine na kojoj bi se poslanici izjasnili o odluci Evropske unije da pošalje misiju na Kosovo. Isto to ponavljali su premijerovi savjetnici, ministri i stranačke kolege, a čvrst stav zadržao je i Oliver Dulić, koji je ponovio da neće sazvati vanrednu sednicu parlamenta pre nego što stigne potrebno mišljenje vlade. Vlada je ipak juče morala da održi sednicu, doduše telefonsku, kako bi odobrila potpisivanje ugovora o prodaji RTB-a Bor, ali premijer ni tada nije prihvatio zahtev ministara iz DS-a da se u dnevni red uvrsti i pomenuti sporazum sa Unijom. Današnji dan donio je međutim izvesni preokret i nadu da bi kriza u funkcionisanju institucija mogla da bude razrešena tokom sledeće nedelje. Naime, predsednik Tadić najavio je da će početkom naredne sedmice pozvati predsednike vlade i parlamenta kako bi pronašli rešenje za novonastalu situaciju u zemlji.